Dobroveče, deco, i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal Bajke Base. Nadam se da ste se lepo ušuškali i već zažmurili i čekate bajku. Moje ime je Alijana i večeras ću vam čitati jednu zanimljivu bajku. Večeras imam za vas jednu specijalnu bajku. U pitanju je arapska bajka, Aladin i čarobna lampa. Aladin je bio okretan i živahan dečak, ali na veliku žalost svog oca, krojača Lin Šija, nimalo sklon da izuči kakav zanat. Posle smrti Lin Šija, Aladin i njegova majka zapali su u najcrnju bedu. Jednog dana, dok se dečak igrao na ulici sa ostalim decom, priđe mu nepoznati starac i reče: "Ja sam tvoj stric, Aladine. Odvedi me svojoj majci. Zamolit ću je da ti dopusti da pođeš sa mnom u svet da bi se obogatio." Iznenađen i radostan, jer mu je starac poklonio punu šaku zlatnika, Aladin je neznanca odveo majci i uz njen blagoslov krenuo sa njim, verujući da će mu otvoriti trgovinu u gradu i pomoći mu da se obogati. Starac je prvo Aladinu kupio skupoceno odelo, a zatim su putovali dok nisu stigli do podnožja planine. Zaustavili su se tek u maloj dolini. Tu je starac, koji je u stvari bio čarobnjak, naredio Aladinu da pokupi suvo lišće i zapali vatru u kojoj je sasuo neki tajanstveni prašak. Zemlja se zatresla, a iz gustog dima pomolio se četvrtasti kamen, na kome je bio pričvršćen prsten. "Ispod ovog kamena," reče žarobnjak podižući ga, "skriveno je ogromno bogatstvo. Sad me poslušaj, siđi pod zemlju. Tamo ćeš naći tri odaje sa ćupovima prepunim zlata. Ali nemoj da se zaustaviš, produži put, pa ćeš stići do velelepne bašte. U njoj ćeš pored starog drveta naći upaljenu lampu. Ugasit ćeš je i donećeš je meni. Nemoj ništa da se plašiš, uzmi ovaj prsten. On će te čuvati od svake opasnosti." Zbunjen i uplašen, Aladin je uradio onako kako mu je starac rekao, ali kad je dospeo u baštu, nije mogao da se obuzda da ne uzbere nekoliko plodova sa drveta. Bilo je to skupoceno, krupno, blago kamenje. Zatim je uzeo lampu i vratio se. Na izlazu iz otvora, Aladin ugleda starčevu drhtavu ruku, ispruženu i spremnu da ščepa lampu. Učinilo mu se da ga starac želi prevariti, te odjednom oseti neodoljivu želju da je zadrži za sebe. Gnevan starac izgovori neke strašne reči i pod njegovim prokletstvom nad dečakom glavni ulaz se zatvori. Aladin je počeo da viče, a kad je razabrao da ga ništa i niko ne može osloboditi, stao je da jeca i lomi prste. Međutim, dok je nervozno lomio prste, Aladin je neosetno protrljao i čudesni prsten, koji je iz tame doveo ogromnog diva. "Šta želiš?" upita ga div. "Ja sam sluga svakog onog na čijem se prstu nalazi ovaj prsten." "Zatraži i imat ćeš sve što poželiš." Aladin mu odgovori da želi da se vrati majci. Želja mu se smesta ispuni. Možete zamisliti kako se obradovala sirota žena kad je ponovo ugledala sina, ali tek što je saslušala njegove doživljaje, počela je da se vajka zbog nemaštine u kojoj je ponovo zapala. "Možda ćemo moći da prodamo tu lampu," reče. "Od dobijenog novca kupit ćemo hranu za nekoliko dana." Ali čim je dodirnula, desilo se nešto neverovatno. Pred njom se pojavio duh moćniji od onog prvog, spreman da Aladinu i njegove majci ispuni svaku želju. Tako su postali bogati. S vremenom je
Aladin izrasta u lepog mladića, kome su se svi u mestu divili. Jednog dana, pod utiskom priča o mesečevom zraku, prelepoj sultanovoj kćeri, i sam je poželeo da je vidi. Pokoravajući se njegovim željama, duh je zlamke ga je doveo u sultanov dvor, gde je neprimećen mogao da se divi princezinoj lepoti. Princeza je bila tako lepa da se Aladin smesta u nju zaljubio. Aladinu nije bilo teško da zadovolji sultanovu želju. I dvoje srećnih mladenaca uselilo se uz razdragano klicanje naroda u prekrasni kristalni zamak. Jedino je stari, zavidljivi čarobnjak bio zlurad zbog Aladinove sreće. Prerušen u prostjaka, dok mladenci nisu bili u zamku, pomoću svojih čarolija uspeo je da nagovori služavku mesečevog zraka da mu preda čarobnu lampu. Vrač je odmah zatražio od svemogućeg duha da zamak mesečevog zraka i Aladina prenese daleko u pustinju. Možete zamisliti sultanov gnev kad je doznao šta se desilo. Verujući da ga je Aladin obmanuo, sultan je odmah naredio da ga uhapse, a mladić je uza se imao prsten koji ga je već jednom izvadio iz nevolje. Čim ga je protrljao, dobri duh mu je pomogao da pronađe pustinju kuda je prenesen zamak, da izbavi svoju ženu i dovede je ocu. Priča o zluradom vraču i njegovoj smicalici nije ozlojadila samo sultana, već i čitav narod. Aladin je smatrao da će najbolje biti ako se vraču dodeli položaj velikog vezira. To će laskati njegovoj neizmernoj sujeti i samo bi ga tako mogli obuzdati. Vrača su pozvali na dvor, ali makoliko da je bio željan položaja, bio je i podozriv, te nije odmah poverovao sultanovim rečima. Ipak je poziv da živi na dvoru i uživa sve počasti bio veoma primamljiv, te je vrač najzad pristao. Čim se smestio u raskošne odaje, pojavio se Aladin i zatražio da mu vrati lampu. Starac isprva nije hteo ni da čuje, ali kad je uvideo da je Aladin spreman na sve, morao je da popusti da bi spasao život. Tako je Aladin ponovo postao vlasnik čarobne lampe. Moćni duh je sagradio novi kristalni zamak, još lepši i raskošniji od prvog. Sultan je video da je Aladin dobar i pošten i proglasio ga je za naslednika svog prestola, a mesečev zrak bila je najsrećnija princeza na svetu. Nadam se da vam se svidela bajka o Aladinu. Možda i vi nekada pronađete čarobnu lampu. Uvek je protrljajte. Nemojte zaboraviti to. Hvala vam što ste večeras bili sa mnom i slušali bajku. Obavezno me zapratite i ako vam se svide ovaj video, zasvidite ga. Pratite me i na Instagramu, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za naš kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno ostavite komentar ispod videa ili me pišite na mail adrese dole u opisu videa. Do sledeće priče. Lepo spavajte. Laku noć!